ovako, vrši kontrolu rezultata proizvodnje iz mog sektora, rešavanje problema, provera stanja mase, edukacija zaposlenih. Znači, tu se još svodi znači, na planiranje dnevnih zadataka, trebovanja koje isto radim, znači u potrošnji mase, dnevni sastanak uz dogovor o daljem procesu proizvodnje. Zona Keramika je kompanija koja ima budućnost. Ovo je ozbiljna firma sa tradicijom i kvalitetom. Ona posluje na inostranom tržištu, tako da može dosta da se napreduje. I ja sam recimo bio običan radnik pa sam napredao na mesto šefa i znači svako ima svoje šanse. Da, vidim sebe, ovdje sam već 10 godina i smatram da je firma jako ozbiljna. Dobro sam se uklopio sa kolegama i mislim da će ostati ovdje do